I veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi klip na kanalu. Moje ime je Kalo i danas igramo Minecraft preživljavanje. Kao što je danas u klipu, pravimo sugarcane farmu, ali za početak, ja sam kod malo zombi spawner što sam pričao. I eto, malo sam tu. Mogu da ih ubijem. Tako vidite. I da, nisam našto ne specijalno sredi, tu mogu dostati na njihove dropove ili tako nešto. I uglavnom, i da. Znači, gdje upizu natr. Sugar cane farmo i bambus farmo. Tako zove, da, bambus. Zašto su tu dva čamca? Da, ljudi, ja sam tu došao s jednim čamcom i stvorio se mali zombi, malo me ubio. I onda taj drugi ostao tu. Ne, to malo najbolje. Znao sam, lal. Ništa specijalno, nisam toliko radio između epizoda. Sve što smo pravili live u kome smo uređivali selo, odnosno počeli da pravimo selo. I selo ću vam sada pokazati. Ok, ljudi, znači vidite. Uglavnom, u live smo napravili onu gore kuću, ovu kuću, ovu ovdje kuću i ono tamo kuću. I napravili smo ovdje 4 tezge, ja sam dodao još 2. I napravio sam ovu kuću između epizoda. Tako, unutra za sad nešto nema, bacimo krevet, bacimo sve, tako dana opština. I znači selo će biti otprilike, to je ova, znači to je granica otprilike. I bit će do negde ovako dofte. Znači tu može još 24 kuće da stane, neko će malo i tako to, i onda pravimo ogradu. Naravno, to ništa, rekao sam, neću raditi u epizodi, jer ono, ili će biti live ili neće ništa biti. Uglavnom, farma vune radi odlično. Znači vune imamo da... Ovo sam, da, vidite, malo tu vrućina mi. Znači ovo sam malo sklonio i tu treba da popunim zemlju. Znači imamo lutete. Crvene, crvene sam uzimao, mogu da vratiti, nije tamo mi. Onda, ovo nisam bojio još roze. Bela, i ovdje, vrtv, rasteka. Sasvim solidno to funkcioniš. E sad, ja nisam baš smislio da će pravimo tu sugar cane farmu. Tako da, ono, ne znam, pa vam kažem. Pošto sam planirao da pravim automatsku farmu, pšenicu i to sve. Tu negdje. Ne znam, pravo da kažem iskreno ne znam. Ali... nisam se pripremio toliko za ovu epizodu. Pa ste šta da vam kažem. Ta farm bi mogla da bude ovdje. Ali to je mnogo mali prostor. E, kao što je tamo često, to mora se pokrije ovom zemljom, ali dobro. Mi ćemo joj da napravim ovdje ono što da ne. Da. Ovdje. Napravit ćemo ovdje 2 praktički. Evo vam. Ajde sad i pripremim materijale. Vam idem sada pripremim materijale i ja vam se javljam za sekundu. Mislim, vama je sekund, a meni je malo duše, ali dobro idem. Uglavnom, nemam više stona, moram da sačekam da se ispeče, ali vam pokažem tu što sam radio. Znači, prilike to tako nešto malo tu još srediti, ali dobro. Ovo naravno sve ću srediti, ali povremeno. I tako se silazi dole. Ovdje sam mislio nešto, ali ne znam, vidjet ćemo. Uglavnom, siđete ovdje i ovo je već malte ne gotovo, to treba se dodati. Nemam drveta uopšte. Ovdje. Uglavnom, ovdje će nam biti enchanting table. Znači, tu ću malo proglopati, nebitno sad. Da se to ovako izgleda, mislim da je sasvim okej. Možda dam iz gornje strane fazon, ali vidjet ću. Tek da, idemo se bacimo na to ugradnju, to je farmice. Jedna prednost ove farme što ne treba baš mnogo blokova, možda se uradi lagano, bez blokova, ali ja hoću blokove da malo je uklasio okolo, tako da ono, znate već o mene, ono, ono moje. Ok ljudi, da počnemo, znači, ovdje treba, nećemo baš uz ovo ovdje ću. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sada,
Neki su radili da stavi lupam dole, znači u hopere s jedne strane, ali ovo sam ja nešto sam smislio i to je tako. Znači, ovo se ima vodu koja teče ovdje, samo da zatvorimo na časkom. Zatim tu stavljamo čest koji nema kod sebe, trenutno dobro, stradit ćemo neki lok da bi samo ovako. I stavljate hopper. I znači, sad pošto to je dotle. Zatim. Ovdje ćemo posaditi. Posaditi ovaj šećer, odnosno šećer na trosku, da. I zatim ovdje stavljamo pistone. Znači ovako. Tako. Tu sada ne moramo da... Mislim da je ovako sasvim ok da bude. Ne. Sjebao sam se. Fail. Ok ljudi. Znači failo sam. Nebitno. Idemo ovdje na ovaj blok. I ovdje ćemo sada da razrušimo. Jebe ga moja neko sako. Svako u životu par jedan pogreši. Mislim, ja sam dosta puta pogrešio ovaj. Ovako, dosta. I zatim... Pa, iza njih stavljamo blokove. Za ovom slučaju. I tu stavljamo s druge strane još ovih pistona. I sada tu gore idu ovako stavljate ovom. I zatim tu idu ovi observeri. Ovi treba da gledaju na ovamo, vidite ovako, kao sam ih rastavio. Ovo ja pričam kod radim tutorial, neko da baš sač. Znači, to su tako napravili, to je sad to, u suštini. U suštini to je to. Čekaj, nemoj treba se imaš. Ok, znači, tu ćemo nešto napraviti, to će lepo dizajnirati. Sad ćemo mi to samo ovako da završimo lepo. Uglavnom, ako neko želi da se pridruži mom klanu na PikeCraft, ako nemate premium, dođete da igrate na PikeCraft, plašim ono. Jebe ga, ima neke bugove i neke stvarice koje ne možete raditi, ali mislim da je server sasvim korektan s obzirom da nije no premium. Tako da, konkretan server, sad sam ja rekao, ja se drogio, konkretan je server, jeste. Evo gledam, znači, tu sad to. Jebi ga. Zašto jebi ga? Tako. I sad tu također jedna kofica vode koju ćemo uzeti iz našeg izvora ovdje koje nismo uništili. Da, uništio sam pčele, inače to vam nisam rekao. Mislim sam da mogu pokupiti njihovu košnicu i da stavim. Stavim negdje sa strane, ali izgleda da ne može. Tako. I kako je to fin. Sad je još ostao da donesemo sugren da imamo da radi to. Inače ovdje sam napravio, vidite, znači kad endermena vidim, pošto želim da skupim enderperla da bi mogu da odem onaj end, mislim neću još, ali ja tu fino udarim ga i dođem ovdje ovako i ne može ništa. Ono uglavnom, ajmo tamo trsku. Ok, znači jedna farma će biti za ovu trsku, a jedna će biti i za trsku i za ovaj, one, bambuse, pošto ono, ne trebam toliko pampusa, mislim ni to skrena ne treba dobro, ali kako problema da li ovo radi, znači radit ćemo jednu ovako, a to vidite da radi. Sad je to hopper tu, uglavnom nema mnogo i... jedna posađa, nema mnogo za sad, ali ću posaditi, ja to nije problem. I sad imamo to malo da, ono, znate, ću ukrasimo. Mislim da smo... Nebitno. Da, odlučio sam ipak da... Mislim, uštedit ću na materijalu i to sve. Aj, možda će lepše vidjela. Znači, ovo će biti, ovdje ćemo posaditi tu drugu mašinu. Drugu mašinu posaditi. Bože. Bože. Ovo je kripa i što radimo se uda po moje mape, mislim, stvarno bez obraza, ja stvarno ne mogu da verujem, jednostavno, loše. Uživajte.
dalje pravim lepsu. Da, nisam vam rekao, prošlu epizodu, odnosno u live-u, ubijali smo ove raidove i eto, dobili smo dvije ove zastavice fine, vidite kako su lijepe. I tu sam ih ostavio, eto. Da, i donio sam i ovaj mob. Nisam trebao da umišljam. A slađe kad je malo. Slađe je. A idemo spavno. Ok, ja mi zove neće ovdje toliko ružno izgledati. A možda čak, ej, nešto padne lijepo. Imam ja ideje da to bude baš lijepo. Isto ćemo onda staviti burići, mislim da mi je to ono. Sasvim ok, s obzirom da ova farma ne donosi ne znam koliko pretjerano trske, ali donosi dobru količinu, tako da moći će to. Samo bure, ja ću kad se napuni sklanjati i eto, svi srećni. Uglavnom, šta je sad tu poenta cijele priče, zašto sam, aha da, da, izgubio se dečka, ne znam šta više radi. Lol, lol. Znači, završili smo u jednu. Sada je potrebno da ja odem. Imam sve potrebno materijale da napravim pistona još i ovoga servera. Da. I još bi bilo najbolje i najfinije da ja ovdje po sredini, ako postim fina bakica, to si ja. Tako je. Idem ja da napravim to. Ok, napravio sam tačno kako da, to je super. E, mi bi sad mogli tu još nešto bi mogli vremena. Krompira stajan spriča. To, a to mogu ostaviti tu. I to da pobacamo tu jer dosta bespotrebnih stvari imam kod sebe. Tačno sam napravio koliko nam treba, to je super. Ja ću između epizoda, naravno, kao između svake epizode, dodati vratno još što sam razimog zamljela. Sad ćemo da prisustvujemo, u stvari nećemo to dugo traje, ne mogu da, u stvari, hoću da vam pokažem. Znači imamo, ja mislim, 4 seljaka, 4 gore i 4 dole u nenašoj. Ja sad ovdje rušim ono što je poraslo, što nije, ali bitno je da ja rušim. Znači, nebitno sad, poraslo pa, ja pšenicu neću da dio. Ne, dobro, to sam. Znači, pokušat ću da prisustujem. Ja, ako neko zna, ja mislim da se od ovih trulih kompira pravi onaj neki napitak ili nešto tako. Nisam 100% siguran, ali recite mi da znam. Čisto ono. A tako i tako. Sad, oni do toga stavljaju vam ove putje svoje, ali neće da se... Čutaću. Ok, ljudi, vidite, mi sad su nešto rinjali, nešto su šeću, nešto ne znam šta rade. Ali bi trebala sad da se desi magija. Vidite. Ne znam kada ćemo njim da baci. WTF, brade. Ok, evo ga, ljudi, bacimo šagarepu. Ovaj ovdje, ovo. Sada bi oni trebali tu nešto da ovdje dodrade, ne znam. Sad ću da imam. WTF, gubi se. Eno ga mali. Evite, on automatiko upada ovdje. Tako da... Pokušat ću da uđem unutra. I da i... Da ne oni ne izađu. Evite. Znači imam jednog, dva, tri, četiri, pet, šest. Šest, znači... Na jedno deset. Vjerojatno ću završiti da tada selo to sve i... Prebacuju. Naravno, farma će ostati još neko nema funkciji, dok ja ne skupim za sebe seljake. Naravno, imamo ne govore, njih ima 20 i ono, super. Sve fancy, sve seksi. Ede, joj, nisam ono burić. Imam li, znate, najveći problem što je ovdje nemam drveta.
To je opšti najveći problem. Moram jedan dan da uzem i da kažem, e, sad idem da skupljam drva dok ne skupim pun čest. Znači, bože. Bože, bože, bože. Ok, ljudi, napravio sam tri bureta, nisam imao više za više, ali napravit ćemo to mi. I znači, tu će ići te dva princeta. I to je čitava nauka cijele priče. Ok. Sada, možda nisam trebao ovako da odradim, ali većemo. Vidjet ću nešto s kombinacijom. Idemo sad dalje. Vi ćete gledati timelapse, a ja ću da ovo radim. Bez lopate, naravno. Znači, radili smo to, sad ćemo samo ako ja prekrijem fino. Znači, što finije, to bolje. E tako, cvijet, a ja sam doktor. E, sve tu se sadi, ovdje je rupa, a ja bilo da napravim lopana. Pevam pesmicu. Evo tu. I sada idemo po vutru, odnosno po vodu. I valjda mi jedna kofa tu, samo ako može, tako, uskele. Što je ovo? Malo dreće, nisko da pokrišem, jer je ne ovom uopšte nisko dreće. Ja sam inače rasista. WTF, čovjek se gubi na što priča. E, to je sad doktorski odrađeno, inače, znate, ja sam doktor, poznati kao Luka. Lukan, nemoj jebati jebotija. E, dobro. Sada tu treba da se odradi zemlja. E, tako. Sad tu treba da se iskopa. Ovo, nešto mi... Aha, dotle ide. Tako, i tu sad ide ovaj jedan hoper. Fino. I tu sad ide ovo jedno bure. I svi srećni, svi zadovoljni. Ja ću tu napraviti neki tu na vratu. Vidjet ću nešto, ne znam. Bože, sad čuj. Znači, ja mislim da koliko se meni čini da joj preživajem podrati, mislim ono vidim, ima, nema mnogo dislike-a bude, možda po jedan maksimalno, što se meni jako dopada i što mi se sviđa, što mi je čudno da priznam ja. Za sad će ovako ostati otvoreno, ja ću to sajediti na epizoda, ne da to mi ćemo samo završiti ovaj delić ovdje. Ovo je jedna od kraćih epizoda, ne želim mnogo da smaram, ja stvarno su epizodi dugačke, ja ne znam ja što se više trudim da budu što kraće, jer zanimljivije gledati kraće epizode nego bar meni, iskreno kažem ja. Naprimjer, ako me neki youtuber zanimljiv, ja mogu gledati duže epizode, ali ja nisam još nekom zanimljiv. Redko kome mogu ja biti zanimljiv, da. A dobro, sad ovdje malo postavim i baklje s ove strane, ja, četiri, ne znam, postavit ću nekako. Jednu tu. Meni se jako sviđa ovo, mislim, ništa specijalno nisam sad uredio, ovo nešto ću urediti vjerojatno, ali sasvim je solidno. Jer na Pika Craftu, znači, kidalica mi je baza. Bukvalna mala kućica i ne biste nikad povjerovali što se sve nalazi tu kad je pogledat ovako s polja. Tako da, ono. Eto, mi smo to onako završili, može se reći, slušaj.
zapadna. A tu ćemo staviti ove stepenice. Vjerojatno ću napraviti nešto kao fora, neki krov da pada dovte. Tako nešto vidjet ću. Uglavnom, idem ja to da uradim, pošto mi se sad to, mogu to sad uradim, nije mi to problem. Pa vam se javljam da vidite kako je. Ok, ljudi, ja sam završio. To vam odubijem ovog jednog čivog. I to vidite što to ima. Ovo sam dosta kostio, ovdje sam tamo bom nilom, nešto, neka drva. Ovo. Evo vidite kako to izgleda. Onako vrlo fino, kao neka pećina mogu nazvati. Dobro, tuđi putić lepo se uradi, zato sam ja ovo uradio. I evo vidite, tu uđete i jednostavno. Ovo sam rušio gore krov, ja nisam promijenio sam sve u drvo. Tu imamo već 8 ovih. Evo, evo bi da ja to... to bi trebalo valjda... Stvarno, ne, ne. Nešto baš mi nije jasno ovdje, ajte. Dobro, to je nešto sam se ja zbunio. Tako, mačka mi se čuje neka. A ribe ne, tako ja ništa od toga. Te mačke. Da nije moja. Moja je otišla u nether, ali... Te mačka čuće sam ići orao. Da nije ušla tamo. Sistem. Bože. Ovamo je negdje, ali nebitno. Ok, ljudi, to je bilo to što se tiče epizode. Ja sam ste vi uživali, ako jeste, obavezno bacite like, subscribe i shareite ovaj video kako bi došlo što više ljudi subscribe-alo se na moj kanal. Pozdrav, ćao.